Origano. Začinska biljka koju vrlo verovatno imaš u kuhinji, a koja ima ogromnu mogućnost da ubija bakterije, gljivice, viruse, parazite i tako dalje. Možda ćeš reći, hej, super stvar, ili ajde ne lupaj. Ali ostani do kraja i sagledaj realno kakve sve mogućnosti origano može da ti pruži. Jer origano je zaista moćan. Ulje origana nikako nije igračka, a često na internetu možete da čujete razne neke recepte koji potencijalno mogu da budu i opasni. Zato danas pričamo kompletnu istinu. Šta realno origano može, šta je marketing i kako da ga koristite ultra pametno i terapijski. Znajte da generalno terapijski efekti dolaze samo kada pričamo o tačnim koncentracijama i o vrhunskom kvalitetu ulja. Origano je biljka iz familije mente, znači rođak su joj majčina dušica, bosiljak, žalfija, lavanda i tako dalje. Ima list koji je maslinasto zelen, često ljubičaste cvetiće, ali ono šta nas sada ovde zanima su aktivna jedinjenja. Znači, prvi i osnovni koji ćete najviše čuti je karvakrol. Ono što je interesantno, pored njega, je timol, zatim rozmarinska kiselina, ima puno fenola, terpena, terpenoida i tako dalje, ali ono šta je najbitnije, što je ulje koncentrisanije, jače udara, ali potencijalno nosi i veći rizik. A znajte da, svakako, ulje origana ima jak antibakterijski efekat. Pominju se razni sojevi, da tako kažem. Da li je to stafilokokus, da li je to Escherichia coli, salmonella, listerija, Helicobacter pylori i znajte da kada sve ovo pominjemo, zvuči jako moćno, ali ne znači da treba da lečite, na primjer, upalu pluća kući ili da zamenite neki antibiotik kada je on zaista potreban. Antimikrobna svojstva svakako ima i to širokog spektra, što znači u prevodu da može biti alat dopunski u nekim situacijama i primarni lek, ali često to nije čarobni napitak i vrlo je važno da znate šta i kako se radi s njim. Takođe, origano ulje ima jako antifungalno dejstvo u smislu kandida, razne gljivične infekcije, kože i noktiju i ono šta je, kada pričamo o tim prirodnim varijantama, ulje origana se definitivno izdvaja među najjačim, ali interesantno je da znate da je ovde praktična poenta bitna, a to je da kada pričamo o kandidi, kada je ona kao nešto što je prirodno i nalazi se, da kažem, u našem organizmu i cilj kod kandide je sprečiti preterani rast. Zatim, može biti interesantno kod atletskog stopala, kod gljivica, noktiju i tako dalje. I ono što je interesantno, kada pominjemo sve ovo, jeste antivirusno delovanje. Ali znajte, ovde ima puno sojeva virusa i dan danas uvek dolaze neke nove kombinacije i svašta nešto. Međutim, ovde može origano ulje da pomogne u smislu simptomatski i kao podrška imunitetu, ne baš direktno da ubija sve moguće viruse. Znači, sigurno neke pogađa više, neke manje, ali zajedno sa zdravim stilom života, sa nekom terapijom i tako dalje, sigurno će pomoći. Zatim, antiparazitsko delovanje. Naročito pomaže kod gasova, kod zatvora, kod nadutosti i tako dalje, jer svi paraziti koji se nalaze u organizmu, oni, ukoliko, kao što sam pominjao, bitan je taj balans. Ako u jednom momentu jedna grupa parazita preovlada, poteškoća je onda po drugu, a onda ona pravi problem ovoj trećoj i tako dalje, začarani krug. Zato, origano ulje je interesantno, ali ako se koristi, i objasnit ću posle, izuzetno pametno. Zatim, kod SIBA i kod te velike nadutosti kada je stomak kao balon, ovde je interesantno zato što kod SIBA imamo problem da bakterije rade previše na pogrešnom mestu. Znači, umesto da budu u debelom crevu, završu u tankom, pa hranu kradu, fermentišu gde ne treba i pravi se nadutost. Zato se tu kombinacija sa betainom, HCl, sirće, postom i tako dalje, u mnogim slučajevima origano ulje pokazalo kao jako dobra stvar. Međutim, i ovo što sam pomenuo, betain, HCl nije za svakog, refluks, gastritis, ulkus, možda kombinacija nesteroidnih antiinflamatornih lekova i nekih drugih, ne radi se ništa napamet. Uvek je bitno konsultacija sa lekarom i farmaceutom. Kada pričamo o digestivnom traktu, interesantno je da kod grčeva, kod gasova, kod težine, pomogne prirodnoj regulaciji.
I ono što je interesantno, takođe može da stimuliše žuč, pa će olakšati varenje masti. Kada pričamo o respiratornom efektu, kod sinusa, kod bronhitisa, kod astme, kod sluzi, generalno ima jako dobro antiinflamatorno delovanje. Znači, pomaže u izbacivanju sluzi kao jedna vrsta ekspektoransa. Potencijalno može čak da utiče i da ublaži neke alergijske reakcije, često je tu pominje priča sa histaminom, i ono što je interesantno, može da se koristi u inhalaciji, ali ovo mora biti izuzetno oprezno i da se onako pažljivo izvede, zato što je jako, da kažem, i mora se biti oprezan zbog iritacije. Kada pričamo o tome da može da bude sterilizator, faktički antiseptik, može i, da kažem, za kožu i za čišćenje kuće i tako dalje, ali mora se paziti na dozu. Kada pričamo o koži, akne, osip, crvenilo, gljivice, generalno akne mogu da imaju bakterijsku i ponekad gljivičnu komponentu i plus inflamacija. Ali znajte da ulje origana je izuzetno jako i može da sprži faktički kožu ako nije razblaženo. Zato je jako korisno da uvek imate pored njega, znači kokosovo ili maslinovo ulje. Pričat ću kasnije detaljnije o tome. Kada pričamo o oralnom zdravlju, zadah, bakterije često iz usta proizvode onda, da kažem, mnogo toga neprijatnog. Ali znajte da ponekad dolazi taj zadah i iz sinusa i od refluksa. I onda se pominje da u raznim istraživanjima da origano ulje može da pomogne čak i to. I kada pričamo o onome gde je on zaista onako kralj u smislu delovanja, kao antioksidant. To je fenomenalna stvar i već da znate da je origano antioksidativno jako bogat. I suština je u njegovoj primjeni i kombinaciji sa ostalim stvarima. Kada pričamo o antiinflamatornom efektu, jako je široko delovanje. Može da pomogne i kod kolitisa, i kod metaboličkih poremećaja, kao što sam rekao, kod nekih disbalansa u smislu i bakterija i gljivica koje su prirodno tu, a ono što je jako važno, da kod srca i holesterola može da ima interesantan efekat iz prostog razloga zato što smanjuje LDL, a može da poveća HDL i samim tim da stvori zaštitu arterija. Naročito kroz taj put sređivanja inflamacije. Znajte da sve ovo je bonus i ono imamo pod znacima navoda ako se odrade i druge stvari. Kada pričamo o težini, i dosta se pominje i u tom kontekstu ima narativa da može da pomogne kao jedan od faktora koji utiče na celokupnu naš sistem u smislu vezivanja i, da kažem, masti i funkcije našeg organizma, šta će i kako da rasporedi. Naročito ako se izbalansira ishrana. Sad, neki ga pominju i u antikancer delu, ali sada ima tu onako laboratorijskih istraživanja, međutim, to mora da bude, da kažem, onako isključivo uz konsultaciju sa lekarom i nikako znači da bez znanja onkologa se ništa ne radi. Kada pričamo o ženskom ciklusu, znači o menstruaciji, origano je poznat kao jedna vrsta emenagoga i šta je tu interesantno? Može da podstakne menstrualni tok i da, kada je, da kažem, neregulisan ciklus, da utiče i na hormonske promene, zato što može da pojača, faktički, da kažemo, krvarenje. I, znači, čim ste trudni ili imate hormonske probleme, odmah pažnja i isključivo u konsultaciji sa ginekologom. Kada pričamo o skrivenim infekcijama, i tu je jako dobar, naročito, na primjer, kod Epstein-Barovog virusa, mononukleoze, hroničnog umora, nepoznatih, znači, infekcija, gde ne znamo šta se dešava, jer je često dobar kao, eto, podrška imunitetu. Znači, kada pričamo sada kako da ga koristite, kao praktikum, jasno, onako najsigurnije, znači, vi možete uvek da koristite suvi ili svež origano u jelima, u smislu sosevi, čorbe, supe, salate i tako dalje. Znači, za medicinski efekat, on mora da se zgnječi, isecka, da bi se oslobodila ta ulja, ako ga koristite tako. I znači, onako u smislu doziranja, 1-2 kašičice dnevno u obrocima je sasvim ok. Znači, ima kao fora, ako vam hrana ne miriše na origano, to je kao da ga niste ni stavili. Znači, nije odradio svoj deo. Može da se koristi kao čaj. Znači, ima sad tu više recepata. Možete da uzmete kaščicu suvog ili
supena kašika svežeg iseckanog, prelije se ključalom vodom, poklopi 5 do 10 minuta, procedi 1 do 2 šolje dnevno najviše, ali interesantno je da može da se kombinuje i sa domaćim pravim hladno ceđenim maslinovim uljem u smislu infuza. Znači, nije isto kao eterično ulje, posle ću o tome, znači to da razgraničimo. Recept, kažem, ima puno recepata i za čaj i za ovo. Ovo je jedan od. Kada pričamo o bazi, znači maslinovo ulje, origano se uzme, da kažem, količini, ulje se malo zagre, bez ključanja, prelije u tamnu teglu, drži se u mraku, da kažemo, 2 nedelje, promeša se pomalo, procedi i vrati u tamnu teglu. To se koristi uz obroke, kao preliv, znači do 2 kašičice dnevno. E sad, najjače delovanje origana je svakako kroz ulje, koncentrovano i sada to može biti onako u bočici da kupite ili kapsulice. Ovde je bitno da sad ima tu raznih standarda u smislu kolika jačina i tako dalje. Neko navodi u smislu kapi, ali ponovo moramo da znamo i tamo je naznačeno na bočici tog proizvođača koliko kapi smete dnevno i da li treba da se pravi progres. U smislu krećete sa jednom kapi i povećavate. Da li ćete jednom, 2, 3 puta i uglavnom se uzima posle obroka. To je suština. I nikad samo, ali apsolutno nikad. Znači, uvek se kapne, na primjer, u kokosovo rastopljeno ili maslinovo ulje i onda polagano podižete da bi videli da li imate alergijsku reakciju i kako generalno vaše telo reaguje na origano. Zato je bitno da pazite, bilo da ga koristite to kao kroz inhalaciju, bilo kroz jelo, možda je tu i najsigurnije, ali u smislu terapeutskog efekta da pazite, zato što izuzetno može da iritira oči, sluzokožu, da vam slučajno ne kapne, da slučajno, eto, ne onako odradite, da kažem, na otvorenu ranu ili, eto, kada se inhalirate, da pazite, tipa da ne budete možda preblizu i tako dalje. I uvek proverite pomalo. Suština, kada sada pričamo o tome gde ima puno, nažalost, prevara i šta da gledate na etiketi. Znači, bitno je da ne kupujete sa interneta, sa nekih neproverenih stranica i tako dalje, već da znate razliku između divljeg origana, sa, na primjer, planina Mediterana, uzgajanog na farmi, znači, gde je, na primjer, oslobođeno pesticida, mikotoksina, znači, buđi, i da, generalno, imate onako kompletnu, da kažem, istoriju, u smislu da je to provereni proizvođač. I imate, naravno, kombinacije gde je samo izolovana neka od substancije. Uglavnom je to karvakrov. Znači, ovde je bitno da znate da kada pominjemo kvalitet ulja, suština je ne uzimajte nešto gde apsolutno nema da je to prošlo neku kontrolu, na primjer u Republici Srbiji, gde smo mi sada, znači već da je to provereno i da tačno piše koja je biljka. Znači, da li je to origanum, na primjer, vulgare, ili je jasno navedena vrsta, ima i tu vrsta, naravno, da ima ocenu, znači, taj proizvod, u smislu, da li ima nekih dodataka, pored toga, ponekad ubacuju još po nešto, da li je, kao što rekoh, oslobođeno teških metala, pesticida, da li je određena mikrobiologija i tako dalje. Znači, gledajte i ne čitajte samo taj procenat nekih formulacija, nego da se, znači, jasno vidi šta je šta. Jer može da bude, znači, eterično ulje, može da bude suplement, može da bude infuzija. To su totalno različite stvari i totalno različita upotreba. Ono šta je mnogo bitno, kada pričamo o interakcijama, uvek pitajte svog farmaceuta, lekara, ako imate mogućnost, ako nemate, farmaceut je tu kao poslednji stup odbrane da ne napravite neku štetu. Naročito je bitno sa antikoagulansima, znači lekovima koji razređuju krv, da ne kombinujete. To mora izuzetno pažljivo ili još bolje uopšte da se ne čačkate tu, ali kada ste trudne, dojite, pomenuo sam već zbog čega, znači ako imate već alergije, oprez, ako imate jake iritacije sluzu kože i kože, tu da pazite, sve u vezi dece, prvo sa pedijatrom, zato što neka deca mogu, znači, da imaju jaku možda reakciju u smislu anafilakse, tipa gušenje, otok jezika, grla i tako dalje. To je već hitno stanje, u smislu mora da se odmah reaguje, jer, znači, znajte da ponekad neko će reći origano može da spase, u smislu da se stavi pod jezik i tako dalje, ali nemojte da se igrate time, svašta ima da pročitate na internetu, to nije standardna terapija, znači, i origano, da kažemo eterično ulje, ne uzimajte nikako na svoju ruku. Znači, mnogo je
jaka koncentracija u pitanju i da kažem, bez da iznesete vaš konkretan problem lekaru ili farmaceutu, ne krećite sami. Znači, krenite prvo od hrane, pa od čaja. To je nekako najodrživije, najduže možete da koristite i tako dalje. A ako baš imate neke velike probleme, koristite kratko, ciljano, nisko doziranje, postepeno podižete i onda, da kažem, ćete postići terapeutsku dozu i origano ulje se ne koristi u nedogled. Znači, to se koristi, ne znam, možda do nedelju dana, 10 dana, sve zavisi od vaše situacije do situacija. Oprez, origano jeste moćan, ali nije magija i bitno je da shvatite da pravite pun krug. Znači, kakva vam je ishrana, kakav vam je san, kakav vam je generalno život, šta sve pijete, konzumirate, ostalih substanci koje mogu da pomognu origanu ili da ga sputaju. I kada pogledate ceo vaš život, ovo je samo jedan bonus. Tako. Pišite baš u komentarima vaše iskustva sa origanom i generalno koji format najviše koristite i šta ste možda postigli, gde vam je pomoglo i koje varijante, možda neki, pošto mi ljudi uglavnom uvek pitaju za brendove. Ne reklamiram nikog, znači ima puno kvalitetnih suplemenata, vi slobodno pišite vaše iskustva, to je već na vama, nešto šta je lično i znajte da origano je i iz mog, da kažem, ličnog iskustva i iskustva mnogih ljudi kroz apoteku sa kojima sam pričao, eto, origano je stvarno fenomenalna stvar, ali ako se koristi pametno. Pogledajte ostala moja videa, imate preko 700 videa na mom kanalu, čini se 750, o raznim temama. Uživajte, podelite nekom ova videa, pišite u komentarima i obavezno se pretplatite na kanal, time mi pomažete puno, besplatno je, a meni mnogo znači. Veliki pozdrav od mene i vidimo se u nekom od narednih videa. Prijetno!